Ko je ekipa Slobode pobedila košarku u derbiju u Čajetini, dakle ćemo čuti utiske košarkaša Slobode Stefana Sinića. Stefane, tvoj utisak u ovoj utakmici? Pre svega, dobar dan svima. Jedna jako teška utakmica, čestitam ekipi Zlatibora na jednoj dobroj utakmici. Fizički jako teška utakmica za nas, pošto nas trojica smo izašli pre par dana iz korone i danas smo igrali, a mnogo smo loše otvorili utakmicu, mnogo lako dopuštenih poena ekipi Zlatibora. Sve se to nekako promenilo u drugom poluvremenu, krenuli smo mnogo agresivnije, dolazili mi do lakših poena, na kraju preokrenuli utakmicu. Mislim da ne bi bilo nezasluženo da Zlatibor pobedio, ali tako isto mislim da smo i mi zasluženo pobedili. To je to. Samo pitanje, manja metraža večeras, kakav je bio taj period dok si bio zaražen, kako je vratiti se sada u trenažni proces, malo nam to približi? Svakako mnogo teže sad vratiti se nego dok sam bio zaražen, hvala Bogu, nisam imao nekih jačih simptoma, ali evidentno da se vidi pauza, treba će malo vremena da se vratimo, ali idemo polako. Jasno, hvala, slobno si. Hvala, sve sam dalje, ajde, samo dobro. Sada ćemo čuti ko što kaže domaće ekipe Dragoslava Papića. Dragoslave, šta je pri sudbu večeras? Pa, Simić je sve rekao šta je presudilo večeras, ne znam tačno. Dobro smo započeli meč, pad u toku drugog poluvremena, zaslužena pobjeda Slobode. To mi se okrećamo i sledeće utakmice za vikend i idemo dalje. Posle prvog balona, kada ste takođe imali pauzu zbog koronavirusa, ste takođe doživjeli dva poraza Vršac i Tamniš, evo sada opet dva poraza posle te pauze. Koliko je to uticalo na kažem, neki pad u igri i generalno na ove poraze? Pa, utiče svakako za ritam i tehničkih nekih stvari, i našeg šuta, i uigravanja, jer ono, tamo kreneš dve nedelje pa staneš, dve nedelje pa staneš, ali dobro, kako svima, tako i nama, i Sloboda je izašla iz... Ne znam i da li su izašli svi iz korone, nema kukanja, idemo dalje, to je to. Hvala ti. Sada ćemo čuti utiske trenera obje ekipe. Prvo, trener Oliver Popović, gospodine Popović, čestitke na pobedi. Vaš utisak posle ovog meča. Hvala, dobro večer svima. Veoma je teško posle 15 dana i šestorice pozitivnih igrača da se vrate u trening. I da to izgleda baš dobro svih 40 minuta. To prvo nije izgledalo dobro, prvenstvo vezano za greške nekih dekoncentracije u odbrani. Može se malo previše opteretiti igrači koji su iz COVID-a, ali jednostavno tako se večeras pogodilo i u drugom poluvremenu smo malo sledeće koncentracije odradili neke defanzivne zadatke i imali malo više strpljenja u napadu. Prvo poluvreme, priprava Zlatiboru totalno, opet s druge strane drugo nama i ja već raz dobio Zlatibor, sam ne bi ono zasluženo, obzirom da smo mi prvo vreme djelovali dosta dosta loše. Opet s večerskim momcima, što su naše snage i koncentracije da igraju ovako 20 minuta, pogotovo tu drugi 20 i Zlatiboru želim sreće u nastavku. Gospodine Nedović, vaš utisak? Čestitam ekipi Slobode na zasluženoj pobjedi, kao što kaže Oliver. Mi da smo pobjedili ne bi bilo nezasluženo, ali na drugu stranu mislim da su oni više zaslužili pobjedu, pogotovo što su momci izašli iz korone i bez treninga došli ovdje u Čajetinu i pobjedili jednu ekipu koja se bori za samo tabele. Mislim, to je pitanje da li smo mi zreli, da li smo mi imamo kvalitet za samo tabele, jer kod nas očigledno u ekipi imamo zvezde, odnosno igrači koji misle da su zvezde, za razliku od ovih momaka, koji su sjajni, koji se bore, koji igraju u zadnjih minuta, koja je mlada jedna ekipa koja bez malte ne, pola ekipa bez jednog treninga došla po jednog čaja. Treba da je sramota ovdje igrača ovdje, Šarkaš u klubu Zlatibor, ovakvom današnjeg nastupa. Znači, posle utakmice protiv OKK Beograda i ovoga večeras, mislim, možda se mi malo i dižemo kvalitet naše ekipe, možda mi ne zaslužujemo, budemo u samom vrhu tabele, možda i mi ne treba budemo među prve dve ekipe koje se takmiče za Robal. Nama očigledno treba neki dodatni motiv, jer mi protiv Vojvodine Novom Sadu odemo, pobedimo Mladost, zemo jedini poraz vas Zlatibora, a onda Sloboda je jedna od najjačih ekipa u ligi, sigurno, jer ekipa ABA ligi, ali onda nam dođe Sloboda koja
izlazi iz Covida bez jednog jedinog treninga i izgubi utakmicu. To je nedopustivo. Znači da je ta ekipa 100% spremna, onda bi ovdje bi danas bilo 20 razlike za njih. Na ovakvu našu igru bi bilo 20 razlike za Slobodu. I veliki problem je ta dekoncentracija naša, pogotovo na kraju prvog poluvremena kad sa 17 poena umjesto da utakmica ide na 19 ili 20 poena, utakmica ide na 14. I sve ono što sam rekao na poluvremenu u svačionici, sve je sve. Apsolutno sve, upozorio sam, ništa mi ovo nije iznenadilo jer sam sve lepo taksativno im objasnio u kom smjeru sve ovo može da ide. I upravo je na našu štetu u tom smjeru i otišao. Još jedno čestitam ekipi Slobode na zasluženoj pobjedi. Pitanje za ovog trenera, koliko je na pripremu utakmice prethodni mečevi koji su odigrani ove sezone, s obzirom da su bili drugačiji sastavi, i koliko je uticala pauza, koliko ste mogli da trenirate, koliko vas generalno to opterećuje, s obzirom da ste imali pauze i posle prvog balona i generalno, da vam je to neko iskustvo više za naredni period, za ovog trenera možete vidjeti. Pa, verujte, ljudi koji nisu se bavili sportom, košarkom, jako teško mogu da razumiju kako momci posle 15 dana totalne neaktivnosti treba da u roku od 7 dana uđu u neki takmičarski ritam da se potrebe koliko toliko za utakmicu. Jako je teško, prvih 7 dana mora se radi neka aerobija, trčanje, neke preventive od povreda, pa tek onda da se ulaze u kontakt. Kažem, jako, jako malo vremena i to su ozbiljni problemi, ali kažem, ove godine je to tako. Svi su manje više imali problema ili će imati problema sa ovim COVID-om i sa virusom. Iskustvo, nadamo se da nećemo morati sljedeće godine da razmišljamo o ovome i da će ekipa biti kompletna. Jako je teško stvarno, jako teško vratiti ekipu posle pauze. Složio bih se s Oliverom u potpunosti. Mi to najbolje znamo, mi igrači, da je to prosto nemoguće. Znači, zato je meni ova večera sutakmica njihov pristup i njihova igra delovala prosto nemoguće, jer posle 15 dana pauze bili smo u takvoj situaciji mi. Znači, ja imam malo sreće, to su mladi. To je mladi, vraćaju, verovatno je velika razlika ako u tom COVID-u ima neke simptome ko nema, pa i to dobar deo na dobar način utječe. I dosta toga je večeras pokazala i odsustvo našeg jednog najboljih igrača Kutlašića, gdje smo biti bukvalno dvije utakmice bez njega obje utakmice. Verujte mi, i u ovakvom sastavu i sa ovakvom igrom sa Dušanom Kutlašićem večeras mislim da bi mogli da smognemo snage i da tu utakmicu pobedimo. Na drugu stranu, ono što nam ulazimo iz balona u balon, znači to je opet dosta lakše nego da smo u nekom sistemu od 26 ili eventualno 24 utakmice, tako da to ne treba bude neko preveliko opterećenje, pogotovo isto što on kaže za ove neke mlađe ekipe kojima to sigurno i godi da igraju što više utakmica, mnogo više nego da treniraju. A i po meni je balon izuzetno rešenje za ovaj balon, izuzetno, zato što ko ima mladu ekipu ima vremena da trenira, ko nema mladu ekipu onda može da igra, da bude više utakmica, ali generalno ABA 2 pokazalo se ovaj godine da je jako dobra za mladu ekipu koja može u toku nedelje da trenira, pa onda se sprema za te balone. I još jedno pitanje, kad ste već obojice tu, vi ste treneri vaših matičnih klubova iz vaših gradova, ovaj rivalitet je sada došao do tog regionalnog nivoa ABA 2 lige i ova pobjeda Slobode u vojsku na Zlatibor pobjedio Užicu, kako vi sad vidite taj komšijski rivalitet Slobode i Zlatibora? Pa znate šta, meni je jako drago što i Čajetina, Zlatibor i Užice imaju dva dobra stabilna prvoligaša, pre svega KLS prvoligaša, a ove godine je to tako se pogodilo da je igraju oba dva. Mislim da je rivalitet zdrav, da je zdrav košarkaški pravi i nadam se će tako dosta. U prvom delu je dobio Zlatibor i Užicu, mi smo dobili ovde, ali kažem generalno, mislim da smo i mi između sebe u dobrim odnosima, svi sa članovima uprave i igrači između sebe, tako da mislim jedan dobar sportski rivalitet i to je jako dobro za košarku u ovom regionu. Dobro, mislim da je leto, čak je bio jedan tekst kada smo igrali utakmicu ABA lige u Banja Luci, čak je bio jedan tekst na nekim sportskim portalima da se sastaju dve ekipe koje su bukvalno na 20 km udaljenosti, računajući ove velike gradove, znači jedno malo mesto kao što je Čajetina sa gradom Užicom na 20 km od tri srpska kluba, dva su iz tog dela, tako da je to sjajno i taj rivalitet je postojao i ranije i uvek je bio na zdravim osnovama. Drago mi je što je u ovom trenutku, čak i prošle godine i ove godine u
u velikom usponu i košarkaški klub Sloboda i košarkaški klub Zlatibor i nadam se da će u nekom narednom periodu taj rivalitet sa sportskim duhom biti još na većem nivou. Hvala. Dosta. Ćao.